Dragi gledalci, folk parada ne bi bila nije strada, niti kakva parada, kada u njoj ne bi gostovali i oni čije likove vrlo retko viđamo na malom ekranu. Za večeras vam predstavljam svog kolegu Novicu Uroševića. Dobroveče, Novice. Dobroveče. Hoćemo li jedan pa ostali ili... Ne, ja sam svoje pevao i otpevao. Pored ovako sjajnih zvezda kao što su Dragana Mirković, Mitar Mirić, Zorica Brunclik, Nada Topčagić, Miroslav Ilić, ja nemam šta da tražim i svoje sam završio. A vi, Cune, sačekajte, vi ste vrlo mlad i perspektivan pevač, za vas ću komponovati nešto ovih narednih godina. Hvala vam.